Unbelievable man. Dobro jutro, dobrodošli. Razvlačenje na Red TV u 9:05 je. Nastavljamo naš pohod ka pronalaženju super maske. I mislim da ćemo ga ovdje i završiti. Našli smo jednu. Našli smo 40 super maske. Milica Jovanović sa nama u studiju. Tu je i gospodin supruga, ali on je tamo zato što je Milica šef. I Milica će nam pričati o svom brendu, tačnije njihovom brendu i svemu tome što ih čini super. Milice, dobro jutro, dobrodošla. Dobro jutro, hvala vam što ste nas pozvali, dobro jutro vašim gledalcima. Nema načinu. Jako vam je lepo ovdje u studiju, tako da baš jedna opuštena i prijatna atmosfera, hvala vam. Samo da kažemo kakav ste gospoda, ne samo da su super maske, nego su super i ljudi. Zašto? Dojeli flašu viskija, druže, u 9:05 kao evo nar, da se ono prvi put ulazimo u kuću. Tamo prođe vikend. Tako da, daj odjavnu špicu, ajmo ići. Tamo prođe vikend i dođe opet vikend. Ja sve hoću, vidi ovo što se dešava. Ja sam sebi zacrto kao od ovog ponedjeljka ću da promenim svoj život, da ovo dono. I matri stigne flaša viskija u 9 ujutru. Hvala ti. Ja sam baš danas tijel... Ovo mi je znak od Boga da ne treba da prestajem. Me razumiješ što ću ti kaži? E, dobro. Milice, dobrodošla. Hvala. Malo pre smo, znači, tema nam je danas otprilike to, maskice i tako dalje. Mislim, cijela ta priča kako se ljudi snalaze u ovim trenucima i gde to ide i koliko napreduje itd. itd. Ovo su kao naočare samo za usta. Da. Ne znam ili vidite. Znači, imaju ovaj moment. Kapiraš? Vidiš ovo? Kao naočare, brate. I to je to, ja samo... Dobro, nisam pokvario ništa. Ajde vidimo kako će mi stoji. Ooo, ljubite te, bra. E, dobro izgleda. Vrlo lepo, ako smijem da primetim. Da. Samo što ću ja da stavim ove roze. Znaš kako izgleda? Pandislav, Pandislav Lektor, matri. Kapiraš? Kako se ovo namješta? Pa evo, vrlo lako. I dobro mi je poznat ono kad jaganci utiknu. A, e, bravo. E, dobro. Tako je. Sad ću ovdje namesti. Super maske. Super maska. Tako je. Ajde da pričamo o tome. Kako je to nastalo? Šta? Kako? Zašto? Zbog koga? Kako je pa došla ideja? Normalno. Ovo je profi priča, znaš zašto? Sviđa mi se zato što vidiš da i ovo napreduje iz dana u dan. Znači ta cijela priča o maskama itd. itd. Ovo je neka koju možeš da nosiš generalno... Dugotrajno, tako je. Dugotrajno, da. Evo, moja boja omiljena. Da. Posle crne. Bravo. Imamo i crnu. I crnu? I tako je, ono što je stvarno sjajno sad kad smo eto kod tih nekih držača u boji ili breketa, kako se zvanično zovu, imamo više boja, tako da u skladu sa raspoloženjem ili možda nekim trenutnim outfitom vi možete da prilagodite i na licu mesta promenite, kao što ste vi sada obojica to radili, dakle vrlo jednostavno na klik se demontira i poveže i evo, dakle, stavlja se poput naočara za sunce ili za vid. Vrlo lako se, naravno, stavi opet napred. Tako, može se nositi i ovako, na primjer, da spustite u trenucima kada je ne koristite i želite da je uredno odložite na neki način. Stvarno jedna jako praktična upotreba. I onda je opet vratite. I ono što je sjajno, što sam sad spomenula, to je da ova maska može da se nosi u kombinaciji, na primjer, sa naočarima, za vid ili za sunce, ne magli, ima tu dodatnu zaštitu od magljenja, što je zaista sjajno. Evo i sada dok pričamo, verovatno primećujete da se maska ne magli. Da, ja sam to htio da pitam, pošto sam pretpostavio da će to biti možda jedan od ono, kao, ne problema, mislim, nije to ni problem, zašto bi bio problem. Ali, kao, koja je varijanta, vidim da se ne magle i onda koja je to fora, ne razumijem? Tako je. Postoji ovaj mali prostor pored lica, naravno, koji omogućava disanje. Dakle, maska pruža u celosti zaštitu od neke vrste kapljičnog prenošenja, dakle, od možda nekog agresivnog prskanja tečnosti u profesionalnoj ili privatnoj sredini. Može štititi od nekih lakših mehaničkih povreda. Da. Naprimjer, u kući. Da. Ili gde god da je potrebno. Polaže, sprečava varenje. U svakom slučaju ima stvarno jednu široku primjenu u najrazličitijim oblastima, u industrijskim delatnostima, dakle podjednako i u fabrikama i u nekim laboratorijama, u javnom životu, u sportu, dakle svuda gdje je prosto bitno da se bolje komunicira, da se vidi ta neka mimika lica, gestikulacija, da vidimo svog sagovornika. Bravo, to je jedan od problema, generalno mislim problema kod ovih regularnih maski. Jeste to što upravo ne vidimo... Ne vidiš im cufa. Da. Tako da ovi dosta čitača Susana je ostalo bez posla. A sada konačno mogu da se vrate na svoje zaduženja jer imamo super masku. Evo rešenja! Milice, ja imam... nisam teo to da kažem, čuo sam to za program. Može da se stavi ovako. Eto, taj moment da nismo izprovali. Kad pada kiša, šta? Ovo možda pomože i prilikom dijeta. Da. A ujedno štiti i bradu.
štiti i bradu. Na primjer, od kiše ili od... Ili od napada ovih bradnih vilenjaka, pošto oni postoje. Njemu treba malo veće onda za ovu njegovu. Šta sam teo da vam kažem? Ja sam u posjedu jedne ovakve maske. A, stvarno? Stvarno, da. Odlično. Super maska i stvarno jeste super. I desila mi se jedna simpatična situacija. Vozio sam bajs pre neki dan i stanem kod Ušća na semaforu tamo i dođe jedan čovjek i... Opere mi masku. Ko nova, brate? Sigurastio nešto? A? Normalno, pa kako. Šalim se, naravno. Fantastična stvar. Odakle nam ideja kako je ovo nastalo, gde možemo da kupimo, da dođemo do ovoga, kako da... Gde se da naručuje? Da. Pa evo, mi smo jedini distributeri ovde ekskluzivni u Srbiji. Ovu masku smo igrom slučaja sreli u nekim svojim kontaktima iz poslovnih priča, pošto i suprug i ja dugo radimo u nekom internacionalnom okruženju. I prosto smo u tom trenutku zapravo shvatili da mi nemamo ovako nešto na tržištu i da bi ovo stvarno bio proizvod koji bi mnogima koristio. Ne samo sada, već i u narednim godinama, baš zbog te svoje neke široke primenljivosti. Baš deluje onako kao futuristički. Jeste. Jeste, jako je praktična. Možete da primetite da je jako lagana za ljude koji, na primjer, imaju potrebe da dugo nose masku u svom okruženju. Ima ovaj silikonski uložak za nos koji doprinosi nekoj dodatnoj udobnosti. Da, vidi se ovdje. Tako je, ne smeta, dakle, nikad se nosi sa naočarima. Može da se odloži, stavi po potrebi, lako se održava uz malo tople vode i sapunice, osuši se i spremna je za narednu upotrebu. Dakle, osim nekih fizičkih oštećenja, zaista je to nešto što možete imati dugo sa sobom uz adekvatno održavanje. Izrađena je po evropskim standardima u Nemačkoj, dakle po najvišim standardima lične zaštitne opreme, tako da je zaista jedan proizvod vredan pažnje i usudit ću se da kažem jedinstven kod nas u ovom trenutku. Definitivno jeste, ja nešto nisam veliki pobornik svega toga i u fazonu sam. Zašto? Zato što, ajde, ako nećemo se lažemo sada, takav smo narod da ja 100% imate i vi nekoga u vašem okruženju, ja znam ljude, koji imaju onu masku, kao, kako se zove, skupuju apoteci ili šta god, ili ovu neku ovako, takvu kiručku, koju, znači, kao, ulazim u banku, stavit ću, pa stavim u džep, pa ulazim u prodavnicu, stavim, to nije poenta. Te maske su za jednokratnu upotrebu i treba da se češće menjaju i tako dalje i tako dalje. Ovo je idealno za sve te ljude i ovo je ona jedna maska koju ćeš kupiti jednom i nositi. Pa da, i furaš. Održavaš dobro i paziš i čuvaš. Nosit ćeš dugo, dugo, dugo. Tako da već znam kome ću... Ovo je moje sad, tako? Jeste. Nosio sam, nemoj da se nakašljem u nju, da ne možete da nosite kući. Tako je. Sali se, naravno. Znam tačno kome ću, mislim, nosit ću je, a znam i kome ću jednu da poklonim. I mnogo mi je drago što ova varijanta postoji. Jer je, brate, realno praktičnije. Jer je realno super. Pa praktičnije, super je, da. Tako je, mislim, zato smo i nazvali Super maska, eto, to je jedna zanimljivost. Jer su prosto svi koji su nas videli rekli identičnu rečenicu da je maska super. I prosto mi nismo imali neku dilemu u tom smislu. I rešili ste da se... Kako da je nazovemo. A što se nekog poručivanja tiče, dakle, mi masku prodajemo, možete više vidjeti naravno na našem sajtu i na Instagram profilu, smijem da kažem koji je. Da, normalno, sad ćemo i napišemo, pobogu. Dakle, svima kome se dopadne ova maska mogu nas kontaktirati putem, dakle, ili web sajta naših kontakt telefona i e-mail adrese na supermaska.rs. Dakle, tako nam glasi i web sajt i naša Instagram stranica i Facebook. Za sve informacije smo tu, ako imate bilo kakvih nedoumica, tu smo. Šaljete i preko ili samo na teritoriju? Da, možemo se dogovoriti svakako da pošaljemo masku i van granica, ali eto, trenutno smo bazirani ovde, koncentrisani na naše tržište, radimo u ovom periodu na nekim dodatnim aktivnostima da ljudima zaista prenesemo tu priču u potpunosti i ono što je stvarno sjajno, zbog čega sam presrećna, to je da nas je ova maska povezala se nekim sjajnim ljudima, evo i sa vama između ostalog. Gde smo mi? Ali zaista, jedna pozitivna energija koju ona nosi, ona zaista spaja ljude. A to jest. Lepo je da možemo ponovo i da se smijemo i da se to vidi na licu i ta pozitivna energija. Bojit ćemo vas sa još nekim ljudima koji imaju radio stanicu sličnog naziva. Eto, i oni su super. I sve je super i super maske na super. Tamo možete to, pa ćemo da vas pojmo, da vidimo, možda ostvarite neku vrhunsku saradnju. Dobro, znači ovo je sad relativno, ajde da kažemo, skoro novo i tako dalje. Skoro ste počeli s ovim. Koliko je počelo?
otprilike? Pa pre jedno dva meseca otprilike. Kažem, suprug i ja stojimo iza cijele priče, tako da stvarno je dosta truda uloženo u sve ovo da to na jedan lep i ozbiljan način prikažemo, pošto ovo u svojoj suštini jeste jedan ozbiljan proizvod. Dakle, on ima jednu lepu estetsku funkciju, ali je ozbiljan proizvod, ozbiljna je priča iza svega toga. Puno je truda, tako da nadamo se da će on onako dobiti jednu lepu pažnju i priliku na tržištu kakvu zaslužuje. PR sposobnosti 11 od 10. Svaka čast. Divno, majke. Šta sam htio da kažem? Odlično, majke mi, odlično stvari, jer ovo je dosta, mislim da je dosadilo ljudima generalno i da nose ove, kako se zovu, regularne maske itd. Zašto? Zato što primećujem da dosta ljudi sada, evo imali smo malo pre gošću koja kreira ove svoje, pa ne znam, ima neki dizajn, pa print, pa ono. Znači, sad kao, samo se izmišlja nešto, ne bili se ljudi izdvojili i bili drugačiji i menjali se iz dana u dana, ovdje si opet zadržiš neku svoju karakteristiku i neku, razumeš, neke svoje karakteristike koje si imao i lica i osobine i ostalo. Tako da neće se moći sakriti kada se možda eventualno mrštite ustima ili smijete ispod maske. Tako je, da, sve ono što ste radili ispod maske nekada. Više, ne možda. Ne možete. Nema štekanje ispod maske više. Znači ono, priča s nekim i on ti vidi samo oči kao. Dođi. To je jedan. I to, a sad, evo. U stvari, šalim se, ovo je ozbiljna, ljudi, ovo je ozbiljna priča. Da, mislim, dobro je stvarno što može da se istakne stil, dakle, može samo da naglasi ono što vi već želite, ne da vas u tome omete. Opet, ko želi, svakako ovu masku može kombinovati sa nekim drugim sredstvima, bilo kog tipa zaštite ukoliko osjeća da je to neophodno. Dobro, ko je, kako se to zove, hipohondar može da stavi onu regularnu masku, pa ovu masku preko ovu, čisto da bude 100% siguran. Filipe, stavi masku da nas slika čovjek. Pretpostavljam da je u tom fazonu, ajde svi da imamo super masku na glavama, da opalimo jednu fotku. A, to to. Hvala. Eto. Čudno, imam masku, a vidim u sebi facu. Da. Evo, o njemu se ne vidim faca. Smrtniče, imaš tu običnu masku. Mi imamo super maske. Izađi iz studija, ovdje samo super maske. Da. Ajde, deši. Šarim se, naravno. Supermaska.rs, Instagram profil i sajt, sve tamo možete da nađete sve informacije koje vas interesuju. Imate više ovih kao varijanti tu, dakle, kako se zove? Da, u svim bojama beše. Evo da, reći ću koje boje imamo dostupne. Dakle, postoji ova transparentna verzija koja je kao i na stolu. Ukoliko želite da budete totalno onako neutralni, ništa ne krijemo. Tako je. Ako s druge strane želite da date neki akcenat u boji, sada je, koliko vidim, to zaista i u trendu, posmatrajući neke modne komade u radnje, na tržištu. Imamo dakle ovu pink, plavu, crnu, belu, zelenu i crvenu boju. Dakle, sve onako jake, intenzivne boje za jedno lepo raspoloženje. Ide leto, potrebno je i da budemo odgovorni, ali s druge strane moramo se navići na svakodnevnicu. Da. Dobro. Vi ste doneli nešto i da poklonimo našim divnim gledalcima itd. itd. Tako je, imamo dve maske. Da, ono što sam samo zaboravila da napomenem, a jako je važno, to je da postoje dve veličine. Dakle, jedna M i jedna L. Tako da, prosto svako može odabrati shodno svom obliku lica. To je univerzalno, tako, znači nema potrebe sad, ono, ne postoji... Ovo je M pretpostavljeno. To je M, eto možete, mislim, može si uporediti, tačno, jedna jeste malo veća, šira, dakle, nema pravila sada da li će muškarci ili devojke birati jednu ili drugu varijantu. Tako je. To je zbog brade. To je zbog glave, druže. Zbog brade. To je zbog glave. Nisam teo to ja da kažem, ali... Ja sam rekla da je zbog brade. Evo ga broj telefona na koji treba pozovete, vam poklonimo jednu super masku ili dve. Imamo dve. Tako je. Dvije? Pa ne, mislim sad se da ono... Znaš, javi se neki dečko, imaš devojku, ovo ono imam, nemam. Ako ima, dobit će dve, jednu za nju, jednu za njega. Evo, 0-1-0-6-3-4-6-6. 4-6-6, da vidimo odmah koja je na vezi, da se ispričamo i to. Sad ću vidimo da li je... Kakva je situacija? Da li neko zove da nas pljuje ili da uzme masku? Hold. Imamo, ajmo da čujemo ko je sa nama. Hvala što ste pozvali. Hvala i nama što... Hvala i vama, u stvari, što ste nam doneli super masku. Hvala Milici. Hvala Dušanu što su ovo pokrenuli. Ko je na vezi? Halo, dobro jutro. Aljo? Dobro jutro. Ko je? Jesi ti? Dušan ovdje iz Crvenke. Dušan? Da. Iz Crvenke? Tako je. Pa, dobrodošao, Dušane, u razvlačenje. Crvenka ti je kao Red TV, isto. Crvenka, ovo je Red. Da, to je malo tradicionalni naziv za našu televiziju. Drugi sastav kanala, jeli? Pa, ja. Dobro, Dušane, kako si, šta radiš? Evo, ništa, ustao, pio kafu.
gledam. Znači nezaposlen, čim sad ustaješ, piješ kafu, pa to šalim. Tak, sezonski neki posao, radim, pa ono. Opuštena varijanta, lagas. Jel imaš devojku, Dušane? Imam. Odlično. Hoćeš da vam pošaljemo po jednu ovu super masku, da imate ti devojka, da budete prvi ljudi u crvenci. Ili ti crvenki koji će nositi ove super maske. Futurističke super maske. Pokrenete lavinu komentara i pitanja gde ste to nabavili, gde ste kupili, onda kažete supermaska.rs, ljubite brat, idi na Instagram ili na sajt, naruči i to je to. Tako je. Bravo, brate. Ajde, ostaćeš na vezi, mislim da uzmemo sve potrebne podatke i to mi ćemo ti pošaljemo poštom i to normalno, pošto ne ćeš ti da platiš. Tako da je. Šalimo se, brate. Hvala ti, divan si čovjek, pozdrav. Pozdrav. Ćao, Dušane, Ćao. Pozdrav za crvenku. Eto, odoše maske. Odoše u crvenku. Ko da ih niste ni doneli, druže. Pa dobro, tako i treba. Da. Kako Milice, ste javili, ni minut prošao. Da. Milice, mnogo ti hvala na gostovanju, hvala ti na maskama. Nadamo se da će ovo sve proći u fullu. Ako budete ubacivali neke inovacije, šta god se bude menjalo i tako dalje, vi nam javljajte. Hoćemo, mi volimo da pratimo šta rade ljudi s kojima razgovaramo i kada, ne znam, neko dođe gostuje pa kaže izbaci pesmu, dođe opet i tako dalje. I mi nastavljamo naša druženja i pravimo neki kontinuitet. I to nam se jako dopada i to je jedna zdrava priča. Tako da vama želimo sve najbolje. Pogledat ćemo, kako je napolju? Vi sad mi nismo izlazili. Napolju je jako lepo vreme, mogu vam reći. Jeste? Sunčano. Stvarno? Tako ajde, je. Nema da. Ozbiljno? Da, da, da. Nema kiše. Divno vreme da ko može prošeta napolju. Naravno, eto, možda baš sa ovom super maskom. Da, da se kotrljamo. Ja, ali odlično, top fora, bre, majke mi moje. Tako super maska, čoče. Super. Mnogo vam hvala, stvarno mi je bilo izuzetno prijetno, opušteno. Mislim da ste sjajan tandem. Pa, to je i poenta negdje, da bude opušteno. Da ne bude ono kao, mi došli u emisiju kamere kao, nego bukvalno kao da smo na gajbi. Mi smo ti super ko super maska. Pa eto, super idemo na vremensku prognozu ljude. Da pogledamo. Hvala. I hvala ti, divna si. Javite nam se šta god ovo ono, kad bude trebalo. Čućemo si to. Super Milica, super majmun, super panda.